Pojavila se jedna potreba od strane stalne konferencije gradova i opština da izvršimo jednu vrstu obuke korišćenja javnog budžeta, odnosno portala, da se prikaže svim odbornicima i da te odbornici na neki način budu više upoznati oko samog tog budžeta nego što su do sada i tim mogućnostima koje će kasnije moći da primenjuju u praksi. To znači jedini razlog koji smo zakazali, mi smo trebali da organizujemo posebno jednu sednicu sa stalnom konferencijom i odbornicima, međutim ja sam došao do ideje da malo to uozbiljimo još i više i da napravimo jednu redovnu sednicu i da vidimo ono što je sad na dnevnom redu i što iziskuje potrebu da se neke odluke donesu i to da završimo, pa ujedno po našem običaju dve muve što kažu da na jednom mestu da budu i da to završimo. To je jedini razlog zbog kojih neka vrsta ubrzanja. Inače, imamo tu potvrđivanje mandata. Prošle skupštine smo razrešili jednog odbornika, sad treba da imenujemo drugog odbornika. Tako da, znači, tu prvu tačku, odluku o potvrđivanju mandata odbornika Skupštine grada Pirota, donećemo i završit ćemo, tako da će odbornička grupa SNS biti kompletna. Zatim, drugu imamo tačku donošenja odluke iz imovinske pravne oblasti. Tačka koja je maltene na svakoj skupštini, to su ispravke granica, parcela, ko kupuje ili prodaje ili je dužan da plati, neke mere koje su sad nove, oko da li je pitanje njiva, da li je pitanje u plac, zemljište, stambeno i tako dalje. Znači, radi se o tome, tako da ćemo i to, onoliko koliko ima. U ovome slučaju je tu odluka kod vodovoda. Znamo dobro da je vodovod započinje rad sa KfW bankom vezano za izgradnju prečistača, odnosno mini stanice za pijeću vodu, zbog čega se voda često puta muti, da ne bi dolazilo do toga, da ne bi imali te probleme. Vodovod je krenuo u izgradnju jedne mini stanice za vodu. I sad tu je potrebno odobriti zemljište i sve ono što je vodovodu potrebno da bi vodovod nesmetano mogao da vrši to izgradnju. Znači, to je jedino u ovome slučaju. Imamo usvajanje izveštaja o donetom programu mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja. Videli ste možda i u novinama i svugde izašao je konkurs i pravila po kojima će moći da se svi poljoprivrednici ponašaju, odnosno učešće opštine u tome delu u kupovini raznih mašina i opreme vezano za poljoprivredu. Ministarstvo je dalo saglasnost na to, ali evo i Skupština treba da se opredili, odnosno i da i ona da saglasnost na sve te mere koje su tamo prikazane na papiru. Zatim imamo usvajanje finansijskog izveštaja Doma zdravlja Pirot. Na prošloj sednici taj izveštaj nije prošao, pošto nije bio kompletan, i sad smo u situaciji da dobili smo ga iskontrolisan i mislim da ćemo ga sad na neki način usvojiti. Obično imamo tačku razrešenje i imenovanje, tu imamo neke školske odbore i tako dalje, ništa toliko bitno, da kažem, možda neka komisija, pretpostavljam da je komisija za seču stabala i tako dalje. Znači, ono što je bitno da se popuni i da se dovede u red, to ćemo uraditi i tu. I jedna od šesta tačka bi bila prezentacija i obuka za korišćenje javnog budžeta portala. Ljudi iz stalne konferencije gradova i opština dolaze, oni će da vrše tu prezentaciju, na neki način obuku svim odbornicima, gde će se odbornici upoznati sa svim onim što je sadržajima koji su bitni za budžet. Da li stalna konferencija gradova i opština to sprovodi u svim gradovima i opštinama Srbije ili smo mi kao neka preteča kao i uvek? Pilot projekat i mi smo u tih 10 opština, odnosno 10 gradova, pa i ovaj put uvijek je tako bilo, pa i sad je tako.